Po amandmanu Aleksandar Marković. Zahvaljujem, predsedavajuća. Dame i gospodo narodni poslanici, pa evo paradigme situacije u kojoj smo se danas našli. Ovo je razlika između nas i njih. Ovo je razlika između vladajuće većine, između Srpske napredne stranke i predlagača ovog amandmana, kao i onih poslanika koji ga podržavaju i pokušavaju da mu pomognu danas. Dakle, Srpska napredna stranka pokušava već dugo vremena, i to nije lak posao, s obzirom šta smo nasledili, s obzirom šta ste nam ostavili, pokušava od Srbije da napravi pristojnu i uređenu zemlju. Pokušava od Srbije da napravi normalnu zemlju. I taj posao nije lak. I u svim segmentima se trudimo da popravimo situaciju. Skoro pa smo u nemogućoj misiji, s obzirom na količinu tereta koje ste nam ostavili. I ovaj današnji zakon, i ova rasprava, i ovaj amandman je paradigma onoga o čemu pričamo. Dakle, šta nudi predlagač amandmana? Nudi brisanje. Brisanje člana 1, člana 2, člana 3. Brisanje čak i pokušaja da se uredi oblast prikupljanja dobrovoljnih priloga. I to mu smeta, i to bi da obriše. Je li to odgovorno? Evo, pitam vas, je li to odgovorno? A vas, gospođo predsedavajuća, želim da zamolim da budete uviđavni prema meni, taman onoliko koliko ste bili uviđavni prema predlagaču ovog amandmana, koji je obrazlaganje samog amandmana počeo tek u 50. sekundi. Dakle, 50 sekundi je pre toga pričao o koještarijama raznim. Kada sam malo pripomenuo taj famozni sastanak cenzus koalicije koji je propao, to nisu moje reči. Evo, ja ću vas u jednoj rečenici podsetiti na ono što je izvesni kolumnista, za koga ne možemo da kažemo da je naklonjen Srpskoj naprednoj stranci, Draža Petrović, rekao: šarm celom događaju dao je i Janko Veselinović, predsednik Pokreta za preokret, lider takozvane Gugl opozicije. To je ona opozicija koju teško možete da nađete i preko Gugla. Evo, ja sam pokušao preko Gugla da nađem. I na Guglu mi je izašla jedna slika, to je formiranje gradskog odbora, valjda Beograda. Evo, pogledajte, 9 ljudi. Janko Veselinović i 9 ljudi. I to je formiranje gradskog odbora. I takvi ljudi sada danas nama ovde drže neke moralne pridike. Molim vas. Povreda Poslovnika.